I želim da vam predstavim jednu osobu koja u Kalivity International je veoma dugo i vi je dobro poznajete, ali bolje je možda poznajete kao lekara koja izuzetno puno radi sa decom pre svega i to na Darkfield mikroskopu, radi konsultacije i tako dalje, ali ona je i uspešan graditelj mreže. Veoma je profesionalna u svom poslu u svakom pogledu i veoma je ambiciozna. I u tom smislu je poželimo puno uspeha. Doktorka Tijana Antin. Dupla palma. Po zanimanju sam lekar na specijalizaciji iz dečije psihijatrije i kao deo lekarskog tima Kalivity International radim u savetovalištu u Beogradu i radim analizu žive kapi krvi. U ovom životnom trenutku teško mi je da definišem šta mi je potrebnije. Da li je to više novca ili više slobodnog vremena? Odgovor moje osmogodišnje ćerke Anđele, naravno, bio je više slobodnog vremena koje možemo da provodimo zajedno. Ono što određuje mesto u životnoj utakmici nisu ni naše sposobnosti, niti određene srećne okolnosti, niti sudbina, to su izbori koje pravimo. Erich Fromm je rekao da je čovek slobodan da izabere svoj put, ali da mora snositi posledice svoga izbora. Moj izbor je share marketing, zato što share marketing spaja na izgled dve nespojive vrednosti, a to su novac i slobodno vreme. Što ste uspešniji u share marketingu, imate više slobodnog vremena. Share marketing je zbog toga jedna jedinstvena mogućnost i jedna najveća poslovna šansa u istoriji sveta. To je šansa za sve ljude koji imaju dovoljno velike snove, koji su dovoljno istrajni i koji neguju ljubav prema drugim ljudima. Ono što mi se dopada u share marketingu jeste da se radi o intelektualnoj distribuciji. Dakle, mi ovde prenosimo informacije i delimo svoje znanje, zato se i zove share marketing, znači delimo svoje znanje, svoje veštine, svoje iskustvo, ali i ljubav i prijateljstvo sa drugim ljudima, odnosno sa našim saradnicima, i to dobijemo nazad, povratno od njih. Tako da u share marketingu postoji jedan lep reciprocitet u energiji i u znanju. Želela bih da naglasim da svi članovi Kalivite i svi saradnici imaju jednu snažnu logističku podršku kompanije i na tome bih želela da se zahvalim pre svega gospodinu Jerryu Hargitayu, da se zahvalim gospodinu Parokaju, ali bih želela da se zahvalim i mojim roditeljima, doktoru Aci i Verici Antin, na jednoj, da kažem, ličnoj, personalnoj logistici i na velikoj podršci mom razvoju i našim višim sponzorima, duplim zlatnim palmama, bračnom paru Rakoci. Evo, ovo je jedna zajednička slika sa letnjeg kampa u Bugarskoj prošle godine. Ono što mi share marketing takođe pruža, to je da zarađujem dok učim da radim ovaj posao. Dok sam studirala medicinu, dakle dok sam učila da budem lekar, niko me nije plaćao za to, čak naprotiv. I u share marketingu primam platu s razmernu rezultatima, odnosno prometu koju ostvarujem sa svojim saradnicima. Ovaj posao se vrlo jednostavno radi, na jedan jednostavan način. Može svako da ga radi, bez obzira na profesiju, na zanimanje, pa se lako kopira. A u kopiranju leži tajna principa duplikacije. Možemo govoriti i o principu multiplikacije, odnosno umnožavanja. I ovaj princip u share marketingu dovodi do finansijske nezavisnosti i omogućava mi da svoje snove podelim sa nekom drugom, petom, desetom, pedesetom osobom i zapravo što više svojim saradnicima, odnosno što ih više naučim da prenesu informacije, svoje znanje, iskustvo drugim ljudima, to ću se više puta multiplicirati, odnosno umnožiti.
Kalivita posluje u 37 zemalja sveta, u jednom globalnom sistemu, tako da je broj saradnika koje mogu da ostvarim neograničeno, odnosno granica je nebo. Važno je naglasiti isto da zarada koja se ostvaruje u Kaliviti je, da kažem, bezgranična, nema limita. Zarada koju ostvarujem zavisi od vremena i od energije koju ulažem u sebe i u svoje saradnike. Timski rad u ovom poslovnom sistemu je nešto što me izuzetno ovako motivisalo i nešto što je veliki izazov. Ja to nazivam i udružena motivacija. I Zig Ziglar je napisao da možete postići bilo šta na svetu, sve što želite, jednostavno tako što ćete u dovoljnoj meri pomoći drugim ljudima da postignu ono što žele. Ja mogu da budem uspešna i mogu da ostvarim svoje ciljeve, samo ako iskreno i nesebično u jednom zajedničkom naporu pomognem svojim saradnicima da ostvare svoje lične snove i ciljeve i ako doprinesem pozitivnom razvoju u njihovim životima. Share marketing podstiče usvajanje novih znanja, promenu načina razmišljanja i podstiče rast i razvoj sopstvene ličnosti. I svaka stepenica uspeha, odnosno svaki novi nivo zahteva nova znanja da mi napredovali, a ta znanja stičem kroz jednu kontinuiranu edukaciju, kroz literaturu, slušanjem CD-a, gledanjem DVD-eva uspešnih ljudi. Ono što me je definitivno osvojilo kada je u pitanju share marketing, to je pasivna zarada. Pasivna zarada jeste jedan dodatni prihod i ona obezbeđuje finansijsku nezavisnost, a to je nagrada od kompanije za pomoć koju pružam saradnicima da izgrade sopstvenu mrežu potrošača i da postignu menadžerski nivo. Ja sam ovaj posao shvatila jednako ozbiljno kao i posao lekara kojim se bavim, zato što pruža benefite u svim oblastima života, a koji proističu iz posjedovanja novca. Razumeli ste me, govorim o željama koje novac može da ispuni. Za mene su benefiti koje Kalivita donosi jedan udoban i materijalno obezbeđen život, kvalitetno obrazovanje za moju ćerku, puno lepih putovanja, puno druženja sa prijateljima, ali mislim da je najdragoceniji benefit puno slobodnog vremena i kvalitetno provedeno vreme sa svojom porodicom. Tako da na kraju želim da vam kažem da je share marketing moj izbor zato što hoću da budem uspešna, finansijski nezavisna i slobodna. Puno vam hvala.